Pozdrav, dobrodošli na moj kanal. Danas vam pripremam domaći majonez za manje od pola minuta. Idemo! Od sastojka je potrebno 2 jaja, 2 kašike sok od limuna, 1,5 kašičica soli, 1 kašičica senfa i 300 ml ulja. U jednoj tegli stavljamo sve sastojke. I krećemo da mutimo ručnim mikserom. Majonez je gotov, veoma je gust, ima i lepu boju, jer su domaća jaja u pitanju. Ako vam se svideo moj video, lajkujte i šerujte svojim prijateljima. Pozdrav!